Prošlo je bezmalo 10 meseci od masakra u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, u kojem je ubijeno 9 učenika i čuvar škole. I dalje nemamo odgovore na mnoga pitanja. I dalje se pitamo zašto i kako se to dogodilo. I dalje se pitamo šta smo propustili da uradimo pre tog 3. maja, ali i posle tog tragičnog datuma. Odgovori na ta pitanja, ali i odgovornost za ono što se dogodilo ili za ono što nije učinjeno, a moralo je da se uradi, važni su za ovo društvo, ali su pre svega važni za porodice žrtava osnovne škole Vladislav Ribnikar. Danas razgovaramo sa roditeljima Angeline Aćimović, devojčice, jedne od ubijenih devojčica u Ribnikaru, Natalija i Anđelko. Hvala vam što ste došli u NIN i što imate snage da pričamo o tome. Jedna od Angelininih poruka bila je iz nekog pisanog sastava u školi, bila je da moramo negovati kulturu sećanja i ja mislim da se moramo sećati naše dece koja su stradala tih dana. Svi znamo kako su prekinuti njihovi životi, ali ne znamo mnogo od toga kakvi su bili pre 3. maja. Ona je imala puno talenata i ovih dana sam se setila kad sam se dogovarala sa vama za ovaj razgovor, kada ste rekli da ste u gužvi jer se priprema izložba haljina na osnovu njenih crtača. Ona je, dakle, bila talentovana i za dizajn za svojih koliko godina. Možete li da nam kažete šta se to priprema? Kakva izložba? Priprema se izložba koja će biti održana u Sala centru 17. marta, gde će biti 14 haljina koje su urađene od strane naših poznatih modnih kreatora po Angelinim crtežima. Te crteži su napravljeni kada je Angeline bilo 10 godina i eto sada su dočekali ovaj svetlo dana. Sve je počelo od jednog intervjua u Novostima kada sam ja poželeo da se bar jedna osoba, kreator, javi da bi napravili eto, uspomenu i da nam to ostane u sećanju. Međutim, prosto smo doživjeli da se preko 40 kreatora javi. Prvo smo bili zbunjeni šta ćemo sad sa tim. Onda smo shvatili da nikoga ne možemo izdvojiti, da nikom ne možemo reći vi ne možete učestvovati zato što ste manje poznati ili ne. Tako da smo našli neke načine uz pomoć dosta drugih dobrih ljudi koji se bave tim poslom, da svi učestvuju u tome u nekoliko akcija. Prva će biti, kao što sam rekao, 17. marta, a druga će biti na Beograd Fashion Weeku. I treća će biti na kraju školske godine, gde ćemo pokloniti devojčicama iz njenog razreda i drugaricama i deci iz nekih sredina gde ne mogu sebi da priušte da kupe haljine. Na Fashion Weeku će biti prošetane njene haljine, a na 17. marta je predviđeno jedan događaj koji će biti kao izložba mode njene haljine, ali više kao jedan dan sećanja na Angelinu i na sve žrtve. Tu će učestvovati svi roditelji nastradale dece iz Ribnikara, iz Orašje, Dubone, iz Niša. Očekujemo da će doći i ranjeni koji su u mogućnosti da dođu. Tako da, eto, sa dosta zvanica očekujemo da se u javnosti bar malo pokrene još nekih pitanja koja su bitna, koje ste vi napomenuli, zbog čega se sve ovo desilo i eto tako neka misija koju nam je Angelina dala će dobiti neki svoj drugi smisao. Odnosno, ništa to mi nismo smislili, sve je to njena zasluga, njena misao i ona je uvek na ramenu kad se bavimo tim poslom. Natalija, kada ste otkrili, na primjer, taj njen talenat za dizajnom? Koliko je, da li je bilo tu nekog naslednog faktora ili ste samo primetili da je ona neobično talentovana kad je počela da crta te haljine? Pa znate kako, ja nikad nisam otkrivala nikakve talente moje dece zato što sam smatrala da je prvo
za mene bitna kao za roditelje i za majku, da oni budu dobri ljudi kao i sve što podrazumeva se za ti, što stoji za toga, da budeš dobar, kvalitetan čovjek. A sve ostalo što oni radili u svom životu, mislim, ja mogla samo da se ponosim za to što to bilo njihovo lično i toliko su u tom bili samostalne. Da kažem vam da ja sam mogla samo sa strane da posmatram, naravno, da se ponosim se i tu da podržavam. A ona je prosto po svojoj prirodi jako kreativan čovjek da. I u svemu je bilo. Nastavnici i školski drugari, kada su posle 6 mjeseci od 3. maja, kada su pisali poruke o Angelini, svi su isticali to, bila je čudesna, mudra i zrela, osim toga što je zračila radošću i optimizmom i da je bila uspravnog stava i uzdignute glave. To je nekako baš veliki kompliment za dete tog uzrasta. I na osnovu svega što sam pročitala i što je ona pisala i što sam pročitala o njoj, delovalo je da je za svoje godine zaista vrlo odlučna i samosvesna. Na koga je bila takva? Ja mislim da je na samu sebi. Eto, kažem vam da zaista, ja smatram da smo blagoslovene roditelji, da nam Bog poklonio tako divno čede koje je zaista puno nas čemu naučila i oplemenila sigurno naše duše. Ona je zaista izgledala kao jedan anđeo nežni, ali zaista imala ozbiljan karakter unutra sebe, kojem sam ja uvijek divila se i nikad neću prestati zaista. Zato što sam učila puno od nje i samo ja i tata i starija sestra i uvijek smo bili ponosni na njene stavove, na njenu snagu koju ona i mudrost sa kojom je razmišljala i živjela i radila, tako da. Vrlo je zanimljivo kad se vidi koliko je ona bila sistematična u svojim godinama. Ona je pravila planove za sljedeći mjesec, pa je pravila planove koliko će da uštedi, pa gdje će da otputuje, pa koliko knjiga će da pročita, pa koji još strani jezik će da uči. To je zaista fascinantno za dete tog uzrasta, s obzirom da na to da ni mi odrasli nemamo naviku da pravimo planove i proveravamo šta smo uspjeli da ostvarimo od tih planova. Upravo zbog toga joj govorim da je ona sama na sebe liči, zato što zaista u našoj porodici, ja mislim da je ona jedina tako bila. Mi smo svi ugledali se u nju da bi mi tako uspjeli. U nju najmlađu. Negdje ste rekli da vas je učila i nekim veštinama plesa, modernog plesa. Da, to smo radili najviše u vrijeme korone, pošto smo tad stanovali u zgradi blizu Slavije, gdje je na našu veliku sreću imalo dvorište. Sa travicom, sa jednim pozorištem, bukvalno, gdje smo mi izlazili i ona je tu snimala svoje TikTok numere sa raznim muzičkim sadržajem i plesovima. I onda sam se ja tu pridružio i učila me je lambadu i razne druge stvari, ali sam ja nju učio narodnim kolima i nekim pokretima iz klasičnih plesova, tako da dopunjavali smo se tu. Dobro, vidi se i na nekom snimku kad ona sa drugaricama igra neko narodno srpsko kolo, vidi se da uspjeli ste da je naučite tokom života. 30. januara obeležili ste njen rođendan, ona bi tada napunila 15 godina. Organizovali ste to na Tašmajdanskom klizalištu, pozvali ste njene prijatelje, ostale porodice, stradale dece. Pretpostavljam da je klizalište simbolično jer je i to bila njena pasija. Da, naravno da. Ona je svaku godinu jedva čekala da otvori se klizalište, obožavala da ide s društvom tamo, da provodi vreme. Tako da nije ni bilo uopšte pitanje gdje ćemo to da uradimo. Pošto ona je zimsko dete, uvijek voljela zimu, zaista se uvijek radovala se tom retkom snegu sada u Beogradu. Tako da nije bilo sumnje gdje će biti. Pretpostavljam da je to plan, da svi roditelji planiraju tako da na neki način obeležavaju rođendane deci i da se okupljate i pričate o njima kao tog dana. Da, to je onako spontano bilo jasno da posle nesreće odmah je prvi rođendan bio, ako sjećam, Mari ili Emi, kako beš? Emi. Onda je sve krenulo sasvim onako prirodno, da život
ide dalje, odnosno mi i njihove rođendane ćemo obeležavati uvek. E sad, do sada smo to svi obeležavali u Tašmajdanu parku, zasadili smo za svako dete po jednu japansku trešnju i to sad, da kažem, simbolizuje neki produžetak života. Uvek ćemo obeležavati, naravno, dok smo mi živi. Mi smo rešili da to, znajući da bi ona tako najviše volela i u principu sve što radimo, mi se osvrćemo na to da li bi se to njoj dopalo i da li to je svakog dana, pretpostavljam, svaka vaša aktivnost, preispitujete se da, kako bi ona na to gledala. I tako da smo Natašu organizovali i iskreno ponosni smo na to, nadam se da je ona ponosna na nas što smo tu napravili jedan događaj i on je bio pun, iako je pun tuge, jer su tu s Andrijom i Lazarom često ostajali cijel dan da se klizaju i bilo je i tužno, a ujedno veličanstveno, tako da svi smo joj poslali njen poznati pozdrav, srce i pustili balone, to što tradicionalno radimo sa njihovim imenima, tako da radit ćemo to uvek. Negde, baš u to vreme njenog rođendana, počelo je i suđenje roditeljima počinioca masakra u Ribnikaru. Moramo pričati, osim što se sećamo žrtava, moramo pričati i odgovornosti. Odlučeno je da je to suđenje zatvoreno za javnost. Da li vas je neko pitao za vaše mišljenje da li taj proces treba da bude otvoren i šta vi mislite o tom? Znači, ako mogu ja samo, pošto je to malo ispravno ovaj, da kažem, sektora. Sve jedno možete da birate ko želi da odgovara. Pa da, mislim, što se tiče nas, mislim, ne mogu oni nas pitati, to je na osnovu zakona o krivičnom postupku. Ovaj, koji glasi da svedok oštećeni ne može pristupati ispitivanju, odnosno davanju iskaza odbrane i čak i tužilaštvo, mi nismo pristupali. Međutim, s obzirom da mi smo manje svedoci, a više samo oštećeni, mi se odričemo tog prava da kažem da budemo svedoci, jer mi nemamo čemu da svedočimo, osim da potvrdimo da mi dete nemamo. Sve drugo je u domenu službi koje su mogle da provere gde, šta se desilo. I, tako da se nadamo, očekujemo da ćemo od sledećeg sednice suda ipak sudija odobriti naše prisustvo prilikom iznošenja odbrane i saslušavanja okrivljenih. Roditelji počinioca masakra u Ribnikaru na početku su se izjasnili da nisu krivi i nekako čini mi se da je društvu to nanelo dodatni bol. Da ne pričamo vama, vaš gubitak je nenadoknadiv i ne znam šta može da ga umanji. Ali da li je, kako je bilo to čuti? Pa što se mene tiče, ja mislim tako i druge mislile, ne znam, ali evo ja ću reći moje mišljenje. Ja nisam drugo ništa očekivao od takvih ljudi koji su, njihovi temelj života i načina je drugačiji nego naš. Mi smo našu decu vaspitavali u duhu porodičnih vrednosti, kulture, sporta, svega ono što je vredno. Oni su učili decu nečem drugom, eto vidimo kakav je rezultat. Znači, materijalno, bez emocija u porodici i tako dalje. I znali smo da će tu biti i glume i svega, ali iskreno da vam kažem, ja bih ostavio to neka rade advokati, službe, sudije. Nama je zaista, ne bih ni da mnogo trošimo reči o njima, iskreno da vam kažem. Nemamo mi sad tu novo da dodamo i da kažemo o njima, o njima su oni sami sve rekli. Da. Razumem. Pa dela govori valjda o ljudima, tako njihova nismo dela. Ništa ne očekivali. Pa i dela kao tvoji roditelji, isto tvoje dela za kojim ti odgovaraš, da budeš roditelj, znaš zašto odgovaraš. Nama to dodatno povređuje ako budemo o tome razmišljali, da. Ali od takvih ne možete ništa drugo očekivati. Mi, to što je do nas, možemo, ako imamo snage, da se molimo za njih, jer ne znaju šta rade. Mi tu drugo ništa ne možemo da radimo. A neka sudije i ostali odluče šta će sa njima. Očekujete da to suđenje donese neku pravdu? Očekujete da će biti pravedno?
Ne očekujem. Zato što za takvo monstruozno delo pravda je, s obzirom na zakonske regulative, nedokučiva. Znači, nas nikakve kazne ne mogu da zadovolje, niti da povrate nama decu. Ono što zakon nije predvideo, mi ne možemo to da tražimo. Mnogo strožije kazne. Međutim, nadamo se da će ovaj slučaj, ovaj tragični slučaj i oni kasnije što su se desili, da u društvu pomere neke ovaj, zakonske regulative koje će pomeriti tu granicu odgovornosti maloletne dece za teška krivična dela. I takođe, što se tiče odgovornosti i načina vaspitanja roditelja svoje dece, da se i tu naprave pomaci, pa i u školama da se uvedu neki drugi predmeti koji će moći da decu uče nekim drugim vrednostima, pravim ono što do sad u školi, osim naravno pojedinačnih nastavnika, nisu mogli da u programu da ovaj, uče. Jer mi moramo gledati dalje, bez obzira koliko nam je teško i misija koju su nam deca ostavila je takva da ne samo naša, nego i svih društva i državi, da se ovaj, svi to govore, da se ovo nikad ne ponovi. Ali osnovno je pitanje šta treba uraditi da se ne ponovi. A da bi znali šta treba uraditi, mi treba da tačno sagledamo koji su to uzroci. Šta je do toga dovelo? To je potrebna neka ozbiljna analiza i da se onda tačno zna, bez nagađanja. A to još nemamo? Još nemamo te odgovore? Pa ja se iskreno nadam da će biti ozbiljna analiza u smislu i javne rasprave i okruglih stolova. Ima neke naznaka koje će, nadamo se, uslediti. Pojedinačno ljudi to analiziraju i govore, ali potrebno je malo ozbiljnije i šire o tome raditi. Tako da, eto... Pomenuli ste školu, a kada pričamo o odgovornosti, ono što je mučilo celo društvo, o vama da ne govorim i da ne apostrofiram jer je to potpuno jasno, jeste pitanje odgovornosti škole, direktora, stručnih službi i svih koji nisu primetili probleme u ponašanju učenika koji se nisu mogli pojaviti tog 3. maja. Nije se on mogao probuditi 3. maja kao ubica. Šta znamo danas više o tome? Da li ste dobili bilo kakve odgovore od stručnih službi, od direktora škole posle 3. maja? Pa nismo još dobili nikakve odgovore, ali u tome da snose se odgovornost, to je sigurno, ja mislim. Zato što svako na svom radnom mjestu mora da bude odgovor za ono što on mora da radi, u kom kvalitetu on to radi. I koliko kvalitetno stvari obavlja svoj posao i odgovorno. A to što je bila propusta, to je jeste istina, ali eto, i proces, sam proces će pokazati ko će odgovarati za to i u kojoj meri. Mislite da će neko iz škole odgovarati? Koliko se sećam, bila je školska inspekcija, dobro, direktorka je sklonjena sa te pozicije, bila je školska inspekcija, oni su ustanovili propuste u radu stručnih službi, ali to je bila neka disciplinska mera, pedagog i psiholog su 2 meseca kažnjeni sa manjom platom, ali oni su i dalje tamo. Pa nisu, Jelena pedagog ne radi, a Lidija radi, oni su kažnjeni novčano, međutim, mislim da su te kazne više da bi se eto, zadovoljila javnost, evo, mi smo nešto uradili, kaznili, to nije apsolutno mera. Mislim da je potrebno tačnije odrediti personalnu odgovornost, znači ne škola, znači ribnikar kao škola, nego personalnu odgovornost, ko je šta propustio, video nije uradio po nekom principu, gde se kod nas mnogo tako radi, jeli, da ugledna porodica, takozvana, ili neko propušta, se dopušta da može da da se ne uradi ono što je trebalo po propisu, mislim na prelazak iz razreda u razred. Ja ne mogu tu da govorim u kojoj meri su oni krivi. To je, mogu da kažem, ostaje da se tačno proveri, jer je nezahvalno govoriti da je sad on kriv. Mi imamo mnogo veće krivce,
zašto se ovo desilo, jer mali Zlikovac nije odavao ničim da je on potencijalni ubica. On je bio čudan, on je imao neke stvari asocijalne za vreme fizičkog, ne znam, za vreme nekog druženja. To se moglo primetiti sigurno. Kakvi su propusti rađeni, zašto su njegove veliki broj odsustvovanja škole opravdani, zašto je prešao iz jednog razreda uz drugi, tako to su, a da pritom nisu poštovana pravila koja su propisana, znači to je opet personalna odgovornost, lična. Jedno od pitanja o kojem želim sa vama da razgovaram jeste pitanje memorijalnog centra, to je ono što je naša obaveza i naša dužnost prema deci, da se njih sećemo i da se taj memorijalni centar izgradi. I tu sad i dalje ima nekoliko ideja, nekoliko opcija, ne znam dokle se odmaklo, ali jedna od ideja je da memorijalni centar bude na mestu škole, da škola više ne postoji, drugi je da bude u delu škole u kojem se dogodilo masovno ubistvo i treći je da bude na sasvim nekom drugom mestu. Šta je vama najbliža ideja? Sasvim je logično da je memorijalni centar bude na mestu gde je desila se tragedija. Drugačije za mene lično ne može da bude. Tako da, to što ne vidim to nigde druga, noga tu gde je desila se tragedija, tako da ne znam šta bi to drugo dodala. Ja mislim da, znači, rano o tome svemo još pričati, mm-hmm. zato što sve je u procesu, a vreme će pokazati mm-hmm. dok li će to sve stići. Znam da je sada možda rano govoriti i isticati koji je najbolji predlog, svakako da niko ni u državi, ni u društvu, ni od roditelja ne spori da treba da bude memorijalni centar. Škola sigurno je jedno od mesta gde treba da bude obeleženo. Da kažem, mesto stradanja, na koji način, to će se vremenom zaista iskristalisati. Da li treba škola dalje da živi i tako dalje, to su stalna pitanja. Ja se uvek pitam da li, kako bi moja Angelina reagovala na to, da li bi ona želela da to čuje decu, da je vidi, da se njeni drugari tu i dalje žive, igraju. Mislim da da. Da li treba obeležiti jednim ozbiljnim memorijalnim kompleksom sva stradanja koja su bila kao opomenu i mesto gde će se okupljati i nečemu dobrom učiti deca iz cele Srbije. Mislim da tome ima mesta, ta ideja, i na tome ću uvek insistirati da imamo zajedničko jedno mesto koje će biti centar memorialni, kako god da ga nazovemo, ali potrebno je obeležiti i uraditi to na najbolji mogući način. U razgovoru sa vama sam čuo tu način kako su u Americi obeležili i napravili, i jako sam dobro zapamtio to, zato što, kako reče jedno od njenih drugara iz razreda, kad su pitali čega se bojite, odgovor je bio, jedan od odgovora, mi se bojimo da zaboravimo njihov glas, a ne smemo dozvoliti da se zaboravi. Tako da, to što ste mi rekli, kada se pritisnem dugmetom na određeno ime, onda da. Se dobija i glas, i slike, i gde, kako, svake, sve podatke, to je jako divno. Tako da, ne možemo isticati samo jednu žrtvu ili, ne znam, jednu grupu žrtava, jer su podjednako svi nastradali na isti način, i ovde, i u Duboni, i Orašju, i u Nišu, tako da, treba u tom pravcu gledati, a mesto stradanja svako ko je nastradao treba da bude obeležen dostojanstveno na način koji će, nadam se iskristalizovati. Najveća želja je da pitanje memorijalnog centra ne stvara podelu i u roditeljskom sastavu i u društvu, nego da to zaista se iskristalizuje kako treba. S obzirom da to nije urađeno odmah, sad je potpuno nebitno. Kažite mi, koliko su napori da se sad sačuvaju sećanja
na sve ta naše žrtve, koliko su prepušteni vama kao porodicama ili imate zaista podršku institucija, države u svemu tome? Ili su to uglavnom neke lične vaše inicijative da se naprave, osnuju fondacije, da se, evo ovo što ste vi pokrenuli sa Angelininim crtežima, da li tu imate podršku društva? Stalno imam utisak da vam ovo društvo duguje mnogo veću podršku i pomoć. Nisam sigurna da smo uspeli u tome da vam je pružimo. Da, što se tiče tog fondacije i ovog svih događaja oko Angeline dela, to je, mislim, naša lična, tako, iskreno kažem, nismo zaista ni očekivali takav odziv. Takav odziv, zaista, nismo znali, i do sad ne znam zveruti šta nas našlo se kako, i kako sve ovo, ali eto, Bogu hvala, zaista, svi ljudi koji nas okružuju i koji čini sve da bi, eto, Angelina živjela kroz i dalje ovdje kroz svoje djela, njene snove u stvari kojima namaštala, eto, da ostvarimo. I hvala puno zaista svim ljudima koji se odazvali i koji oko nas, ja ne znam, to je, verujte, nema teško naći reći da opišem vama koliko nam to znači, naravno, da. Svaka njihova podrška, djela, reći, pa i nije samo ljudi koji oko nas i koji mi ne poznajemo, a koji i dalje nam pišu, neki možda i nemaju ni reći da nađu da nam pišu, nego prosto pošalju jedno srce, ja ne znam ni od koga, ali nije ni bitno, razumite, to mnogo znači. Znači da postoji veliki broj ljudi koji su uz nas i sa nama, i to mnogo, mnogo znači. Da, što se tiče inicijative, mi zaista smo kao roditelji obavezni da imamo takve inicijative, to je sasvim prirodno, i naši prijatelji najbliži, a državni organi su, takav imam utisak, namjerno prepustili tu inicijativu nama uz jedno obećanje da sve što mi odlučimo, dogovorimo na nekim našim zborovima i tako, da će oni svaku tu ideju podržati, i očekujemo da tako bude. Možda je potrebna veća inicijativa države u tome, mislim da jeste, ali tu smo gde smo. Oni su verovatno smatrali da treba da nama puste to, da sve što mi predložimo, da je to da oni ispune, tako da se nadamo sve će to Bog urediti da to bude onako kako da deca zaslužuju. Da. Ja ne mogu da se oduprem utisku tog 3. maja, to što ste vi nekoliko sati praktično ostali uskraćeni za informacije šta je sa vašim, šta vašim detetom, i sećam se tih snimaka i vas dvoje i ostalih roditelja koji ste ispred škole, koja se već ispraznila, deca su otišla kućama, a vi ste čekali informacije. Možda je prejako ovo što ću reći, ali vi ćete mi reći, ja nekako nisam imala razumevanja za tu nesnalaženje i škole i države da vas uskrati bar za tu agoniju tih nekoliko sati. Ja se sećam i vašeg izgleda i vaših reakcija. Da li vam se neko... Bilo zaista strašno. To je iščekivanje što vi kažete, ne znam. Sve u nadi da je sve u redu, a već neko znao šta u stvari desilo se, i da, ali niko ne, ja ne znam šta, sa čim nosili se ti ljudi, o čemu mislili uopšte, da li pre ili, a to više nije imalo nikakvo značaje da je to, bude rečeno, bila i pre 2 sata ili poslije 2 sata, to je bila već realna stada za nas i za njih ljudi koji znali šta je desilo se. Tako da, ali to je bila strašna agonija zaista, to vrijeme koje smo čekali, i ja sam vidjela da smo ostali samo roditelji, određeni roditelji tu pored školu, da više nikoga pored nas nema osim policiji, onda to već bilo jasno da je, naravno, da to više nigde nema djece, pošto pričali da ona negde sakrivena u nekim
salama i tako da je to bilo jasno da je to više nije tačno. I, mislim, strašne gonje smo nalazili se, zaista, to ne može čovjek da opiše. Prosto, ja ne znam da dam odgovor zašto je to tako. Sigurno ti ljudi koji su držali nas u toj gonji nisu imali da li hrabrosti ili šta već, ja zaista ne znam. Zašto? Ja se uvek u svakom trenutku u životu pitam kako bi ja postupio da sam bio na njihovom mestu. Naravno, i tu nisam baš siguran, jer to su prvo predstavnici države, policija, oni rade sve po naredbi. Oni su smatrali da to je za nas lošija opcija, da nam odmah saopšte, da nas pokupe u kola, da svakog znali su ko je, da nas stave u auto, da nas odvezu na mesta gde je potrebno. I ja, da sam bio komandir, načelnik policije, ja bi tako uradio. Odmah mi nalazio te ljude, tako je. Poveo bi ih u auto, pomogao bi im da dođu, da im se saopšti na vreme, jer je istina bila nama najvažnija, kakva tako god da je ona tako bila je. I najbrža. Ali njihovo nesnalaženje govori o tome da ovo je prvi put takva tragedija da se desi i ne postoje neki protokoli do ovog momenta kako treba postupiti u ovakvim situacijama, ni psiholozi, ni doktori, sve je to bilo u jednom zaista šoku koju su svi imali. Znači svaki taj policajac, svaki taj čovjek iz službe hitne pomoći, oni su svi bili u šoku, tužioci, oni u životu nikad to niko nije video. Tako da i mi ne možemo da sad osuđujemo nekog zašto, kako, ali je bitno iz ovoga što se desilo, da se zaista naprave protokoli ponašanja, ne daj Bože, bilo kakvim tragedijama sličnim, ne daj Bože takvih ubistava više nikada, ali tragedije bila i druge vrste, kako postupiti u takvim trenucima. To su bitne stvari za porodice i to je prioritet ponašanja organa. I nikom ništa ne zameramo, ali smatramo da iz toga treba nešto naučiti. Upravo to, zato što čak i da ne postoje neki protokol, ako cela Srbija zna koliko je dece stradalo, vi prvo morate brinuti o žrtvama. To sam htjela da kažem, da upravo ta ljudska reakcija, razumite, nije bitno sad koji protokol, ja ne znam čemu tu priča sa kojim protokolima, nije bitno da li ste policajac, doktor, ma nije bitno uopšte ko postoji ljudska reakcija, prirodna, razumite, znači ne postoji, tu ne može da bude u takvoj tragediji. I kako god da ti je šok snašao, prvo ljudska reakcija ne sledi za tim. Da, to ne smije da se ponude. Ja upravo to, kad kažem, moja supruga dobro rekla, ljudska reakcija, ja to i mislim. Znači, prvenstveno, policajac tu više nije policajac. On je tu čovek koji spašava žrtve, koji spašava svakog čoveka koji je nastradao, a nastradali smo mi. Decu, oni koji su zbrinuti, ako su ranjeni, oni tu više ne pomažu, ali su znali da smo mi ti koji čujemo neke dezinformacije, poluinformacije, a da nam se serviraju čak i pogrešne informacije, netačne. E, kad kažem protokol, onda je to u principu naredba, odnosno način ponašanja da policija više nije policija, nego je svako od njih psiholog, medicinski brat, a ne to. Znači, uzmi čoveka pod ruku, stavi ga u svoj automobil, objasni mu, vodi ga tamo gde treba, pomogni mu. Tu su medicine i svi drugi ljudi iz hitne pomoći koji treba tim ljudima da pomogu. Jer taj šok je nemoguć iščekivanja, onda dobijete te informacije. Ne volim ni da govorim detalje svega toga, ima li ti puno. Ali kad kažem protokol, mislim baš na to ljudsko ponašanje koje treba da bude iznad svih zakona, naredbi i tako dalje. Tako da... Jasno, ja vam govorim upravo o tome da to ne bi smelo nikada se ponovi i da i ja vam to govorim iz ugla roditelja koji je tog dana gledao snimke i gledao vas koji sedite ispred škole, držite telefone i pokušavate da dobijete informaciju, pokušavate da zovete dete. Da. Da, bilo je... Jezivo, da. Da ne kažem žestoko, ali stvarno na jednu ruku, ja smatram i jeste prema nama.
Zaista. Sasvim nepravedno. Da. I te policajce koji su stajali oko nas i gledali ovako u nas u tom užasu, ja ne znam. Vi ste na kraju ispred škole saznali da je Angelina u bolnici. Pa ne, kad je, već nismo dobili nikakvu informaciju, mi smo sami poleteli svako od roditelja u nekakve kliničke ustanove da ih tražimo, jer smo shvatili da nas lažu. Od jedne do druge. Da nas lažu da su oni to brusali i tako dalje, razne su tamo bile gluposti izrečene. Onda smo sami krenuli da tražimo, ono jedno mesto, drugo, i ja sam otišao u Tiršu, jer sam pre toga čuo od Suzane, koja je bila u kliničkom centru i rekla da tamo Andrije nema i da ako se Andrija pojavi i izađe, da ga sačekamo, naravno rekao sam da. I onda smo shvatili da nam treba da idemo u Tiršu, jer smo čuli da ima u Tiršovoj devojčica i dečak i tako. Onda smo mi na osnovu toga krenuli tamo i naravno sve je bilo jako brzo jasno da je tu moja Angelina, naša Angelina. I onda je i došla Marija i ja sam bio starijom čerkom, došla je Marija i Natalija i tako smo se susreli sa tom strašnom istinom direktno. Što je moglo biti mnogo drugačije. Imali ste još 12 dana njene bitke za život, ali da li vam je negde, da li ste bili zahvalni za tih 12 dana, da li je to... imali ste neku vrstu komunikacije, da tako kažem, videli ste suzu u njenom oku, da li, kako ste je tumačili? Pa ja i dalje verujem da je to bilo zbolje suzije, kako god da mi, niko ne može da mi, da kaže za mene jeste. Da je to bili suze i verujem da je ona nas čula i zaista, eto, Gospod Bog nam poklonio još 20 dana da budem pored nje. Šta nam kaže, da nju mazim. Mogli smo skoro uvek da budemo pored Angeline i koristili smo to vreme maksimalno, tako da učinili sve da još uvek budemo pored nje, pričamo pričice, da upustimo muziku, da se molimo za njeno ozdravljenje. Na kraju kraja mi smo zaista, mislim, verovali u čudo. Koje, nažalost, da. Verovali čudo da se desi, da je to ogromno. Ali smo verovali, svaki dan zaista. Pa danas, znam da svakodnevno i u svakoj situaciji pričate o njoj, da li ste danas već u stanju da se prisetite njenih radosnih događaja i da se nasmejete? Da li ste već u stanju da sa radošću možete da pričate o njoj? Znate što je teško, to je toliko tanka grana između jednog i drugog. To je sve uvijek i dizajn, sad za nas, svakodnevno. I na toj grani to mi funkcionišemo svaki dan. Od strašnog bola, tugi, čim otvoriš oči, pa do toga što vi kažete da setim se nje, pošto ona je tolika rada se svetlost da... Jo, ne znam šta da vam kažem. Pa da, svakodnevno je... Sad bi Angelina uradila ovako. Imamo njeno kućence koje je izmolila da je kupimo Zoju. Uvek je tema kako bi sa Angelinom se ponašala i igre koje smo imali sa njom i tako dalje. Svakako da nekada pamtimo te srećne trenutke, drugih nemamo sa njom osim srećnih trenutaka. Baš tako. I onda bukvalno svaki dan prožiman je nekim segmentom zajedničkog života. Tako da ne, nikada nadam se, ne da se nadam, nego sigurno to nikada neće prestati.
Pomenuli ste psa, setio sam se sad kako ste i pričom o psu zapravo negde opisali kako je ona bila odlučna i kako vas je sve prevaspitavala. Vi ste bili protiv psa u kući, ali onda je ona našla način kako će ipak i rešila je. A da, argument je bio da svako kuće ostavlja neki miris i dlake i to je bio onako ozbiljan argument da ne možemo mi kuće u kući. Plus treba jedna velika obaveza kao člana porodice koji ne zna sam da izađe u toalet napolje, morate ga izvoditi, hraniti, šetati, tako. Ona je sve to obećavala da može, ali ovaj segment ne može da se isključi, ne znam, treba da ostavlja miris, da ostavlja dlake. Do jednog momenta kad je u gostima bio jedan čovek, naš prijatelj, koji je nešto sasvim slučajno, ali ja verujem ništa nema slučajno, rekao da vrlo zanimljiva rasa, Lagotto Romagnolo, inteligentna, igriva, a da ne pritom ne linja se i ne ostavlja dlake. Ja sam ovog pogledao Angelinu, to je to. I odmah već sutradan ujutru morali smo da tražimo gde da nađemo leglo, kako, i našli smo jako brzo, znači par meseci trebalo je da bude navali leglo, i tako smo otišli, izabrali, ona je izabrala koje da uzmemo i zajedno smo išli sa njom. Ta parasa. A je to što je izabrala, znate, evo, baš pre neki dan mi sa Marijom, starom čerkom, nešto setili se toga, pošto igrali se sa Zojkom nas tri, pa onda setila se kako oni otišli sa tatom da nju uzme i kad su ušli u to leglo, i bilo tam, ne znam, petora ili šestora ih više, i onda svi ono skaču, a ona jedina sedi zatučena onako sva i niko nije ni sumnjao da će Angelina izabrati nju. Da, bila je najslabija. Zato što ona je takva, ona je uvijek htjela pruži pomoć, da, nije bila ni sumnji, i onda Marija kaže, ajde, šta ćemo, i onda uzeli nju, naravno. A zanimljivo mi je to, mislim, ona je najmlađa bila u kući, zanimljivo je to kako negde opisujete kako je ona imala diplomatske sposobnosti, pa čim se desi neka polemika u kući, onda ona kaže tati, ajde, sada ti idi zagrli mamu, izvini se ili šta već poljubi, tako da. Jeste, ona je prosto, takva je ličnost, ona nije mogla da trpi pored sebi da nešto, da neko bude, ne znam, neraspoložen, nesrećan, nešto mu fali. Ona je morala to sve da reši, da na kraju krajeva sve bude oko nje u lepoj atmosferi, da svi budu srećni, zadovoljni, i to drugačije nije moglo da bude. Da, to kažu i njeni drugari iz škole u ovim porukama i nastavnici, da je bukvalno volela da svi budu srećni oko nje, pa se trudila da svima učini tako da budu srećni. To je zaista veliki dar. Da, zaista. Bilo veliko hvala nje na tome, zaista. Pomenula sam te planove koje je pravila, velike planove koje je pravila, ali jako je zanimljivo kako je ona u nekim pisanim sastavima pričala već sa svojih 12 ili 13 godina o tome kako se mora znati šta ćeš biti u životu, zašto si ti tu došao, sa kakvim zadatkom, i da je ona već morala u tom trenutku već da zna, jer život, kako kaže, život bez cilja, život je toliko kratak da ga živiš bez cilja. Ne znam, ona je zaista, prosto je tako, kažem vam, prosto je, te takve ličnosti je bila, imala toliko duboki, ja nevjerovatno voljela svoj život. To je retki zaista slučaj kad ljudi zaista voli svoj život, svaki trenutak, dan, sunce, ujutro. Znači, apsolutno, znači, kad on imala osjećaj da ona zna tačno da opipa svoj život i da toliko njega voli. I tako da ništa nije ni bilo ni čudo. I ona imala toliko duboku filozofiju prema životu. Toliko njega duboko razumila zašto i kako, tako da ne znam, verujte, u tom smislu mi smo svi učili sa njih, zaista, svi u porodici, ja ne znam, odakle je to, to je ona. Da, mi se prisjećamo tih slučajeva kada ona je uvijek nešto radila u svojoj sobi i bila je
u svom poslu potpuno, do tog momenta dok nešto u kući ne iskrsne gde ona treba da se umeša. Osjećaj je kako je moguće da ona to čuje, nismo mi vikali galamili, ali ona, ako joj se nešto ne svidi, odmah dođe i kaže svoj sud i to je bilo ne jednom, nego mnogo puta. Tako da smo bili, znali smo, ako nešto nije u redu, sad će doći Angelina da objasni kako treba. I u principu smo, kad razmislimo, shvaćali da je ona bila u pravu. I sa svojom sestrom, sa kojom je se družila kao sa drugaricom i sa nama, ali svakako uvek postoje neke stvari gde neke varnice iskoče, gde ne slažemo se oko nečega, ali ona bila ta koja je prva reagovala na način da to bude sve kako treba u kući. Mislim, njene mašte, način razmišljenja šta će da bude, mi nismo sa tim upravljali, ona je to sama razmišljala, sklona ka svim naukama, realno. I ka umetnosti, i ka matematici, i matematika, i umetnost, i jezika, sve, apsolutno. I onda je ona jedno vreme govorila, ja ću da nastavim da studiram, ja ću studirati u Parizu, modu i tako dalje. Onda je neko vreme prošlo, ona je krenula da mašta o tome da će studirati arhitekturu, uređenje prostora u Moskvi. I eto, tako u tom nekom traženju ona i radila sve što je mogla sama da radi. Desio se jedan zanimljiv slučaj da sam ja bio u inostranstvu na poslu, trebalo je da se kupi još jedna radni sto u IKEA i oni to ne sklapaju, donesu vam kući, mislim, treba neko da sklopi. I sad supruga kaže telefonom, pa imaš nekog majstora, pošelješ da nam to sklopi. Angelina je to čula, kao što sve čuje, i rekla, ne, to ću ja. I naravno, to je uradila sama. Da, ja imam video, snimila sam. Da, ona samo složila taj sto potpuno. Imala je alat svoj, jer mi ranije tražila, pošto je pravila narukvice, ja sam morao da je kupim neke alate za lepljenje i one male oko klešta kojima je stezala razne detalje. I ona je to sve uradila, sklopila njen sto i eto, to je samo jedan mali dokaz koliko dete sam instinktivno, bez neke obuke, potrebljujući samo svoj instinkt i inteligenciju, da može da takve stvari rešava, tako da. Bez sumnje smo još jednom ponosni i zahvalni Bogu što smo roditelji baš takvog deta. Vi ste Ruskinja, negde sam čitala da je nastavnica tražila pomoć od nje, jer je i ona znala ruski, osim francusku kojim je bio u školi prvi jezik, da je ona pomagala nastavnici kada je došla učenica koja je znala samo ruski, slabo engleski ili šta već, i da je Angelina tu uskočila kao prevodilac, da je bila spas za učiteljicu, nastavnicu koja je u tom trenutku imala... Da, u školi mode, tamo gde je ona išla u školicu mode. U školi dizajna, da. Da, i tako da imala ona te ruske učenice sa kojim teško nalazila se sa jezikom, ali eto ona, najbolje zna da kaže ta njena nastavnica, prosto... Angelina to radila, kao što je ona samo rekla, na neki svoj poseban način. Jel da? Eto, da. A imala je neki već, mislim, preduzetnički duh, ne znam kako to da nazovem, pošto je u jednom trenutku je... Jel da? Stalo. U jednom trenutku je prodavala, pravila neke nakit, pa mafine, prodavala u kafiću kod prijatelja. Ne, nije u kafiću, nego kod starije čerke. Aha. U salon. Ne, ona ima salon i tu dolaze gosti i naravno njeni klijenti. Ona je rešila da bilo zanimljivo da ona zaradi svoj džeparac sama i napravila je mafine po svojim receptu koji je bio mafine, koji su bili kao i svaki mafin, ali je imala ona svoj recept da u sredinu mafina ona stavi jednu celu kocku čokolade, koja se ispeče... A dobro, nije to baš njeno. Možda nije njeno, recimo, ali ona je tako radila najbolje mu. Za mene je bilo specijalno. Uglavnom, ona je to uvek gledala da ima kvalitet i estetiku, da to sve bude u jednom. I napravila je te mafine fantastično, odnela naravno tamo, to se sve razletelo, prodalo, onda je kasnije prodavala tu svoje
svoje narukvice. Nije narukvice, nego nakit. Nakit, da. Pa pravila je narukvice, naravno. I narukvice, dobro, za mene sve nakit. Pravila je taj nakit i onda jednom prilikom ona meni, ja je ne pitam ništa, kaže, tata, šta misliš, je li u redu da ja jeci dam 20%? Ipak je to njeni klijenti, njen prostor i to. Ja kažem, pa mislim da je u redu, ali ti nju ipak pitaj da li je ona zadovoljna sa 20%. Mislim, daleko od toga nikad nije o tome bilo reč. Ali je imala taj smisao da shvati taj odnos neophodnosti plaćanja nekome rente i tako dalje za upotrebu prostora. Znači, imala je marketinške te vijuge koje su govorile da to tako treba. Bez da je ona išla na nekakve škole, niti je mogla nadući. Eto, je nevjerovatan, zaista imala preduzimački duh i niko, mislim, nije imala zaista potrebu, nije, nije bilo ni sporno, sad nije stvar bila novca, nego i čak i za nju je, nije bila stvar novac kao rezultat toga, nego samo održavanje, sam proces, sam sve to. Za nju, u stvari, uvijek je bio bitan proces, kako ona u njega uđe i na kojoj, i koliko, na kom nivou to odradi. Je to njeno zadovoljstvo. U stvari, bilo uvijek u svemu. Ta što slijedi nagrada, da li to slijedi nagrada novčana ili to, to manje više. Da. Ali sam, bio, da, sam izazov, da, najvažniji, baš tako. Da, jest. I tamo na takmičenju matematika, fizika, ne znam, šta je još ono bilo na... Nikad nije bila ni bitna ta nagrada sama, suština nagrada. Nije bilo prvo mjesto, drugo ili treće. Ona mogla da skine tu nagradu i da kaže, evo, izvolite, ko... kome treba, ta, da, kome znači. Bitno. Njoj je bitno da ona tu bila, nas susrela sa tim izazovom, vidjela na čemu je, e, to njoj je bio najbitno. Da, bez da si sprema nešto specijalno za to. Nije, nagrada prvo mjesto za nju nije bilo cilj. Da. Ne, nevjerovatne je lične, zaista. Kažem vam, ja da proživim još tri života, nikad ne bi mogla da budem, da postignem. Šta je sve uspjela i postigla za tako kratav život koji je tako užasno i brutalno prekinut, ali čini se kao da je kao da se trudila da svaki dan bude ispunjen od ujutru do uveče, da uradi nešto što je bilo važno bukvalno, za nju. Bukvalno, da. Ona je tako svaki dan živjela. Zaista njen život, znate kako, ni jedan dan nije bio proživio uzaludno. Onako, ne znam, možda uzaludno nije baš prava reč, ali zaista sve je moralo da ima, svaki dan mora da nosi nešto, neki smisao i sve, apsolutno. Da, zaradi, da uštedi 80 evra, je li tako? Za tri mjeseca. Za tri mjeseca, da. I onda je naravno morala da pravi mafin. Da, nismo bili zadovoljni kako ona, kako se ona hrani, pošto nije žela da jede voće, povrće. To je bila večna borba i ako se na stolu nađe to što ona ne voli da jede, onda je mi nalazimo u nekom položaju, ruka na čelu, ona ne jede, sjedi, stoji. Ali kad ona sebi sama pravi doručak, onda je to uvek umetnost urađeno na najvećem mogućem nivou kao u najboljim restoranima, servirano tako, i ona to pojede lagano i brzo. I naravno, voljela je slatko. I mi smo, naravno, želeći da ih od malih nogu naučimo pravilno nekoj ishrani, tražili da ne jede slatkiše i nismo mnogo ni kupovali, nismo nekad uvijek odolevali. Jednom vremenu smo govorili, evo, ako dosta je više bilo slatkiša, samo subotom slatkiše. I ona je kao odgovoran čovjek to, tu neki naš predlog uvrstila u njen plan za 2023. godinu. I napisala je slatko samo jednom nedelju. I neke druge stvari, već su vi čitali ste. Moram da vam kažem da ona nam nije lak zadatak. Ni malo uopšte. Pa nije ni čudo s obzirom kakva je bila, pošto ni sebi uvijek postavljala nije lake zadatke za nju. Tako da je nam zaista ostavila nije lak zadatak, ali mi... Ostavila nam je moramo čak i brend. Da uradim da bude ponosna na nas. Znak svog brenda, izvinjavam se, da ne zaboravimo. Ostavila nam je čak nacrtan znak svog brenda. Slovo A sa krilima anđelskim. I to smo sa sestrom pravili, pripremajući se za neku svoju akciju proizvodnje torbi i nakita, neko šta znam. Da. Pa su to nacrtali mi, evo sada,
koristit ćemo taj znak, odnosno za njen, ovu izložbu. Nećemo koristiti, njena. Nego njen znak da. Ćemo oživeti i on će biti na nekim proizvodima koje ćemo... Znaš šta, ona u stvari nam ostavila sve. Sve nam je ostavila. Apsolutno. Za toliko, kratko vreme koje je zaista provjela ovdje sa nama i da je ostavila za sebe, za nas je ogromno nasljeđe, zaista. Eto, samo da mi potrudimo se da uradimo to dostojanstveno, da ona bude ponosna na nas, koliko da. Smo mi ponosni na nju. Moram za kraj da pročitam rečenicu iz njenog pisanog sastava, vi ćete se setiti koji je i kada je to pisala. A mislim da je to poruka svima nama i meni je bilo jako potresno kad sam to čitala. To je pisani sastav o knjizi Dnevnik Ane Frank i ona kaže u dve rečenice, čitajući ova dela, osetila sam veliko poštovanje prema svoj deci i odraslima koji su stradali u vreme rata. Razumela sam da je veoma bitno da se kultura sećanja neguje i da se o ovome piše i čita, kako se tako užasna stradanja više nikad ne bi ponovila. Moramo se sećati Angeline i sve naše dece, moramo pričati o njima, Angelina nam je to poručila, da se nikad ne bi ponovilo. Hvala vam još jednom. I vama hvala, to su anđeli koji nas gledaju, svih 18 i da kažem i 19, jer je Andrija iz Niša također jedan anđel i zato mi samo zbog njih moramo da budemo na njihovom nivou i da pamtimo njihov glas, njihovo delo, a oni se mole za nas, gore. I da sačuvamo njihove glasove, vidite da deca brinu da će im zaboraviti glasove školski drugari. Hvala vam još jednom, hvala vam što ste imali snage da pričate. Ja mislim da je to važno, ali znam da nije lako. Hvala vam. Hvala.